Okupili su se borci i poštovaoci ispred kosturnice na šapranačkom groblju da odaju počast svima koji su živote dali u borbi protiv fašizma. Delegacije grada, vojske Srbije, udruženja boraca, vojnih penzionera položile su vence na spomen kosturnici. O stradanjima našeg naroda govorio je predsednik Subnora Stojan Mladenović. Ovde u ovoj spomen kosturnici počivaju posmrtni ostaci 22 borca partizana, znanih i neznanih. Među njima su i kosti narodnog heroja Sime Pogačarevića, organizatora ustanka u Vrajinskom kraju i borca za radnička prava i socijalnu pravdu, koga su početkom rata ubili bugarski fašisti. Tu počiva i Trifun Stošić Ježa, koga je po svedočenjima pred kraj rata u okolini Lukova ubio odbegli četnik zvani Ula. U drugom svetskom ratu izginulo je mnogo ljudi. Samo iz Vrajinskog kraja poginulo je 954 borca, a fašisti su pobili još 660 nevinih ljudi. Četnici su ubili na, ovom, na ovim terenima 74 ljudi. Ne želimo da se bavimo politikom, ali u poslednje vreme javljaju se pojedinci koji žele da prekrajaju istoriju, rekao je Mladenović. Takve treba stalno podsjećati na istorijske činjenice. Mi ćemo sve julske praznike dostojno i sa puno poštovanja obeležiti. U tom smislu će i delegacije iz Vranja prisustovati na svečanosti u Beloj crkvi povodom obeležavanja dana ustanka 7. jula, istakao je Mladenović.